Klik. Ok. Vi me malo slabije čujete zato što je mikrofon na drugom mestu, međutim u prostoriji se dovoljno čuje. Vraćamo se na prezentaciju da završim ono što sam započeo na prethodnom času. I malo sam se vratio nazad da vas vratim u kontekst. Ok, čim se sada bavimo? Bavimo se jednim radom koji sam ja napisao, koji je onako sporedna priča, a glavna priča je da vidite šta vam kaže Nyquistov kriterijum i kako ćete da ga iskoristite. I on je uvod u ono što je sledeći deo, a to je pitanje sinteze regulatora. Dakle, kako vi da regulišete sistem? To je tema, čekajte da prikažem ceo prozor, čekajte, ja mislim da ja to i snimam, samo sekund, izvinite da pogledam, jeste, ja to i snimam. To je ovaj prozor, jeste. Dakle, to je tema koja je važna i u slučaju da radite energetsku elektroniku i u slučaju da radite bilo šta što ima veze sa bilo kakvim automatskim upravljanjem, a ne mora da bude ni automatsko upravljanje, nego neka stabilnost nekakvog kontinualnog sistema. Može da bude pojačavač, šta god vam padne na pamet. Ok, a šta smo radili prošli put? Prošli put smo uradili jedan sistem trećeg reda. Sjećate se da sam ja neke sisteme trećeg reda pokazivao. To je bilo ono s na treći plus 3s na kvadrat plus 3s plus 1, pa sam onda pokazao da sam namerno izbjegao 1 koji je s na treći plus s na kvadrat plus s plus 1, zato što ima polovine imaginarne ose. Ok, ajde vidimo ovaj sistem trećeg reda. Zašto on je interesantan? On je interesantan baš zato što je trećeg reda, što može da ispolji nestabilnost. A takvi su nam, nažalost, u praksi česti. Ok, šta se događa sa polovima i nulama? Imate dva pola u minus 1, dakle ovdje imate dva krstića koji idu jedan preko drugog i ovdje imate jedan krstić u nulu i to je to. Ok, uzmete i nacrtate Nyquista u Octave package-u control i dobijete ovakvu Nyquistovu krivu. I sad ja vas pitam da li ova Nyquistova kriva obuhvata kritičnu tačku ili ne obuhvata. Da vidite da gazi preko nje, međutim, da li gazi ili ne gazi, ili je maši za 250, teško ćete videti zato što je ovdje 1 milion, a ovdje vam je minus 1 milion. Prema tome, nemamo baš prilično jasnu sliku šta nam kaže Nyquistov dijagram, onako kako je nacrtan zvanični problem. Kad uzmete i kad to nacrtate sa onim Arcus Tangensom, sa onom compressive function koju sam ja predložio, dobijete ovako nešto, i iz cuga vidite, dakle iz prve vidite, da ne obuhvata kritičnu tačku i da je sistem stabilan. Ok. Dakle, nismo dodali ni jedan nestabilan pol. Kako izgleda dijagram? Kao što vidite, do ovde, do ove frekvencije, kada vam je faza pi, minus pi pola, tada vam je reakcija dobra. Dakle, povratna sprega je dobra i imate odličan tracking sistem. Posle toga, vi ulazite na neki način u jedinični krug. Upravo taj ulazak u jedinični krug, ova zona između 2 i 1 je kritična zona za vašu stabilnost, kako ćete vidjeti koliko danas. Dakle, moj point je da je upravo ovaj ulazak u jedinični krug kritičan i on se zove fazna margina. Još ćemo da pričamo o njemu. I sada vraćate se i ulazite u koridorni početak kada vaš transfer function ide u nulu. Dakle, kada s teži beskonačnosti, vi sa 1 sa s na treći idete ka nuli i zato vam je odozgo ulaz. Jer s na treći, kada vam je s j od omega, šta će da bude? Biće j na treći će da bude minus j, je li tako j? Da, jeste minus 1 minus j i kad uzmete, kad je 1 kroz minus j, šta će da bude? Biće j, dakle 1 sa minus j. I to vam je upravo ovaj ulaz, dakle dolazite sa pozitivnog dela imaginarne ose u kvadratni početak. Dakle, šta je bilo? S je i od omega, ovu jedinicu zaboravite. S na kvadrat, s plus 1 na kvadrat vam je približno s na kvadrat, pomnožite sa s, to je s na treći. To je 1 sa j od omega na treći, gde je omega teži beskonačnosti. J na treći, omega na treći. Što je minus 1 sa j, da vam ne pišem sada to na tabli da ne menjam sliku, što je minus 1 sa j vam je samo j i imate kroz omega na treći, dakle vama se j kroz omega na treći se uliva u koridorni početak vaše krive. I to je to, to je taj deo koji vidite ovdje. My point, ovaj deo, odlična reakcija. Koja je ovdje frekvencija, pojma nema, morali smo da stavimo na papir. Ova zona je kritična zona za stabilnost. Da li ćete da obuhvatite sa ove strane kritičnu tačku ili ćete da obuhvatite sa ove stabilne strane, to vam zavisi da li je sistem stabilan ili nije. Ok.
Ovo ovde su dijagrami koji vam više govore od ovog dijagrama. Ovo je lepa šara koja kaže da je obuhvata, međutim priraštaj faze, ovo nije priraštaj faze u odnosu na minus jednu tačku, nego je u odnosu na koridorni početak. To je priraštaj faze, evo što je bilo, počeli ste sa minus 90 stepeni, završili ste na minus 270, no big deal, dakle to je jasna stvar. Minus 270, minus 90, minus 180, minus 270, evo, odavde ste pristupili, dakle to je to ništa drugo. Rho minus 1, to je odstojanje od kritične tačke, i phi minus 1, to je ono što je najvažnije, počelo s 0, završilo na 0, koliki je priraštaj, priraštaj je 0, prema tome, no change in the number of unstable poles. To smo uradili prošli put. Ono što nisam uradio prošli put, dobra, ajde. Šta smo uradili sada? Sad je ista stvar kad ga probate u closed loop i pogledate gde su polovi, polovi su, evo ih ovde, stabilan, stabilan, stabilan. Svi se nalaze u levoj kompleksnoj poluravni. Ok, idemo dalje. Duplo V2A. To sam počeo da vam pričam, ali vam nisam objasnio nešto. Zašto sam to nazvao 2A? Zato što je razlika u odnosu na 2 samo jedne stvari. Pogledajte, ovde ima 1, a ovde ima 3. Dakle, duplo V2A je transfer function koji je 3 puta veća. Stavili ste gain factor, ono K koje je pisalo na tabli nekoj ranije, koje je 3. I sada hoćemo da vidimo da li sa povećenim pojačanjem imamo stabilan sistem ili imamo nestabilan sistem. Hajde vidimo. Uzmite i napravite Nyquistov plot i šta ste dobili? Dobili ste istu neupotrebljivu šaru kao i prošli put. Samo što je prošli put bila manje neupotrebljiva jer je bila od minus 1 milion do plus 1 milion, a sad vam je od minus 3 miliona do plus 3 miliona, which makes you less happy. Dakle, jedno i drugo vam nije reklo ništa. Jer vi ne znate koliko mašite i gde, sa koje strane obilazite ovu tačku. Ne vidi se na ovom dijagramu. Zato vam treba neki compression. After you apply my compression, izgleda ovako. Ili obuhvate kritičnu tačku. E sad, razlika u odnosu na ovo, što je praktično ispričano na konferenciji, za ljude koji ipak nešto znaju, nemojte da me shvatite pogrešno, da vi ne znate ništa, posao je da vi naučite nešto. Međutim, na tim konferencijama ima svakakvih likova koji, dobro, mislim da bi trebalo ovde da stanem, koji su gori od studenta i to mnogo. U krajnjoj liniji oni misle da znaju o studenti uče da li znali. Dakle, u čemu stvar? Stvar je u tome što kad komprimujete celu stvar, vidite kako obuhvatate tačku. E sad, šta je razlika u odnosu na konferenciju, u odnosu na ovo što sam pričao vama ranije? Razlika je što samo ovaj deo krive ispituje. I gledam njegove obilaske. Dakle, ova druga kriva koja je sajan i koja je isprekidana, ta druga kriva će da uradi istu stvar, a nema potrebe nju da plotuje. Ja nju nisam plotovao kod vas, nisam plotovao ovde, a plotovao sam i kod vas. Zašto sam plotovao kod vas? Da bih bio u saglasnosti sa argument principom. A ovde, pošto znam da je ovo conjugate, dakle da se samo preklopi ovo što ja sam pokazujem rukom i ekranu, ne vidite vi, nema potrebe da crtam. I sad šta se događa? Kako izgleda vaša funkcija prenosa? Evo je. Rho počinje sa 2 i zakucava se u 0. Šta se događa sa fazom od minus 90 do minus 270? So what's the difference? Razliku između ovoga i duplo V2 nećete da vidite skoro nikad. Dakle, zato što je kompresija odradila posao. Faza se isto promenila, čekajte li gde je to duplo V2? Duplo V1, ne, to nije to. Duplo V2, polo 0, ne. Jesam ja popravo duplo V2 negde? Eto, po ovo. Sam polako, evo je ovo. Dakle, ovo je ta kriva. Pazite, od 2 do 0 strmekne se u 10 na 0. Faza od minus 90 na minus 270, ok, to je to. Gde je duplo V2A isto? Isti dijagram, samo ovako. Evo ga. Strmekne se do duše, ovde je malo oštrije ako imate oštro oko, i ovde je malo oštrije nage ako imate oštro oko. Inače, u suštini isto. Međutim, rezultat kad zatvorite povratno spregu je različit. Pogledajte šta se događa sa rho minus 1, on se ozbiljno približi i onda posle toga se ustavi na 1 kada vam teže nuli vaša funkcija prenosa u otvorenom petlji, ali imate promenu faze od 0 do minus 360 stepeni ili se zagleda. Dakle, vi imate dva dodatka unstable polosa. Pol zero map, sad vidimo kako to izgleda ovde, dakle, evo ga, hop, hop, prvi prolaz, to je prvi pol, dakle,
obišli smo 360 stepeni oko ove tačke, dakle vratili smo se, dakle iz ove tačke gledamo ovu pod istim uglom kao što gledamo ovu tačku. Prema tome to je 360 stepeni, što je nacrtano. U onome kako sam ranije radio, to bi bilo 720 stepeni jer bih crtao i ovo. But why should I do that, kada se događa potpuno ista stvar? Dakle, vama samo ova debela, plava, kriva radi posao. I recimo u ruskim knjigama ćete naći samo tu krivu crtanu. Ova druga se ni ne crta, jer se tamo ne znam šta, štedalo na papiru ili nešto tako je bilo. Ali kako god bilo, taj ostatak vam ne nosi nikakvu informaciju. Jedino se crta zato što lepo izgleda, imate lepu simetričnu krivu, pa kao, ja, baš lepo. Osjećate se dobro. Ok? To je to. I sad vidite da mi pojačanje koje je povećano sa 1 na 3 napravilo sistem da bude nestabilan. To je moj point kod sistema 2a. Ok. Pol zero map, minus 1, 0, evo, jedan pol nestabilan, drugi pol nestabilan i jedan pol koji je stabilan. Ovo je u doba kad sam ja bio student bila nemoguća misija. Da vi nađete ove pola, da vi to bodete po nekom digitalu. To je bio najgore kakav može biti. I zato ja nisam nikad hteo da se bavim automatikom kao student, a onda posle je tehnologija uznapredovala, pa smo dobili igračke pomoću kojih to radimo u testu. Ok, treća funkcija prenosa mislim da je upravo ono što je kolega sa MIT-a, ne mogu da se setim prvome first name, predložio kao kontraprimer za Barkhausen. Dakle, treća funkcija prenosa s plus 10 na kvadrat, s na treći. Šta imamo? Trostruki polu nuli. Evo ga ovde. I imamo na minus 10 jednu nulu. Ne, dve nule. Dakle, ovde je dvostruka nula. Višestrukost ovde ne vidite. Ovde bi trebalo da budu tri krstića, ali su oni crtani jedan preko drugog, kao i ove dve nule. Dva kružića koji su crtani jedan preko drugog. I šta imamo sad? Nikristov dijagram. Ali je Kjot Nikristov dijagram. 1 na 20 i minus 1 na 20. Baš lepo rastojanje, divno, fenomenalno, ne znam šta da radim sa tim. Ja možete zamisliti koliko bi to vredalo kada bih hteo da mi jedan bude vidljivo. Dakle, 10 na 20 puta veći bi mi bio potreban dijagram. Prema tome, ova šara je, excuse me language, potpuno neupotrebljiva. Postavlja se pitanje prvo kako ste došli ovde, pa onda kako se spuštate i šta se događa tu. Okay. Ako to komprimujete, stvari izgledaju ovako. I vidite koliko jedan compressing function, koliko jedan arcus tangens odradi posao. I šta se događa s ovim? Koliko smo puta obuhvatili koordinatni početak? Hop, pa smo se vratili jednom, pa smo išli ovako. Dakle, obiđa smo ga jednom. Dakle, samo jednom smo ga obišli. I onda posjećamo da ga obiđamo još jednom. I smo drugo. Hajde ima šta će ovaj da kaže. Dakle, duplo V3 od S kako izgleda, pa mislim, no big deal. Evo kako izgleda faza, šta se događa sa fazom, rho kako ide, dakle faza s plus 2 počinje na minus, ne, počinje na 90 stepeni, zašto počinje na 90 stepeni, to isto priča za sebe, i onda posle toga se penja na 270. To mi nisam bitno, neću da ulazim u detalje, ali šta mi je bitno, bitno mi je ovo, da dodajem dva unstable poles. Zašto dodajem dva unstable poles? U prvom cugu sam, u prvom prolazu koji je o tome kao si sam obišao jednom ovu tačku. Dakle, zamislite vektor koji iz ove tačke gleda ovo, pratio, prošlo pola kruga. Hop, prošlo tri polovine kruga. Hop, prošao jedan krug. Ok, sad smo malo prebacili jedan krug, ali smo se vratili na jedan krug, prema tome jedan krug. To je jedan pol koji sam dodao. Na drugom delu sam dodao još jedan krug, prema tome dva kruga. Ta dva kruga su na 360 stepeni, a to mi je u prevodu dva unstable poles. 360 stepeni su dva kruga. Dva kruga po konturi. Ali ja posmatram samo onaj plavi deo konture koji mi nosi informaciju. Veliki luk mi ne nosi informaciju jer mi ispunjava uslove pretpostavke da je stepen polinoma koji je 2, manji ili jednak stepen polinoma u imeriocu koji je 3 i zbog toga po luku nemam nikakav priraštaj faze. Nemam polovi na imaginarnoj osi, izuzetno nuli, ali njega sam zaobišao tako što sam ovde napravio prelaznicu i to je toga. Ok. Pol zero map, jedan nestabilan pol, drugi nestabilan pol, jedan stabilan pol. I to smo završili. E sad, šta ćemo da uradimo? To je isto, dakle, ajde sad da vidimo šta je ono bilo prvo. Example 3 je s plus 10 s na kvadrat s na treći. Ajde da vidimo šta je 3a. 3a je 10 s plus 10
sa Esma III. Dakle, Kenneth Lumet, tako se zove čovjek, nisam mogu da se setim da Lumet, his first name. Dakle, Kenneth Lumet, I guess. Kenneth Lumet. Ok, polako, moram da povežem. Mislim, dok se ja setim Lore Lundqvist, koja mi skreće pažnju na ovo, moja drugarica sa studija, pa silna nauka da zapamtim ime. Dakle, Kent Lundberg. Dakle, Kent Lundberg kaže, ovo je dobar primjer. Ja sam ga malo prilagodio. Kaže, ok, sad ću 10 puta da pojačam trojku. I kad pojačam 10 puta trojku, šta očekujete od nestabilnog sistema? Da postane još nestabilniji, da ostane nestabilan, ili da postane stabilniji. Kako izgleda vaš Nyquist odijek? Opet ste oduševljeni, minus 1 na 2, puta 10 na 20 i do 1 puta 10 na 20. Ja mislim, to tako fantastičan range koji može da se prikaže ako vam je rastojanje od ove kritične tačke do korelenog početka 1. Dakle, a ovde vam je minus 2 puta 10 na 30. Excuse me, ali ja mislim da je ovakav Nyquistov dijagram spektakularno neupotrebljiv. Da li ovakve funkcije postoje? Postoje. Šta meni može da kaže na neki razuman način da li to obuhvate ili ne obuhvate kritičnu tačku? Ovo. Ok? Hop, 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 hop. Jedan prolaz. Kaže. Šta je bilo dalje? Hop, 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 hop. Ups. An prolaz, tako što se ovoga tiče, polo prolaza. Nekako polako. Koliko je ovde promjena? Pi. Koliko je ovde? 3,5. Vratio sam se na pi. Ups. Vratio sam se na 0. Dakle, kad gledate odavde, zamislite da ste se vi vrteli, niste napravili ni jedan krug oko sebe. I to je ono što je neobična stvar kod Nyquistovog dijagrama, kod Nyquistovog plota, koji je napravio i kod mene napravio veliki problem, jer sam se beskrajno zainteresovao za diferencijalnu geometriju. Tako da, mislim, stvarno jeste fenomenalna disciplina, potpuno ovako transcendentna, ali, ajde, nećemo to da ubacujemo u predavanja. Dakle, my point je, povećao sam pojačanje, utero sa sistem da bude stabilan. Bio je nestabilan sa manjim pojačanjem. To je kontraprimer za Barkhausenovu idiotsku generalizaciju. Dakle, o tome morate da vodite račun i zato je nastao Nyquistov primjer. Šta mi je ovde ključ u celoj priči? Ovo je presjek ovde. Dakle, ja sam vrteo se i uletao sam kroz ovu tačku u jedinični krug kada ulazim u korenu, kada idem prema korenu početku. Šta je bilo u prethodnom slučaju? Pogledajte gde sam ušao, ovde. Dakle, obuhvatio sam tačku. Dakle, upravo vam je taj ulazak u jedinični krug ključ cele priče. Da li obuhvatate ili ne obuhvatate tačku. Kad jednom uđete u jedinični krug, ako više ne izlazite iz njega, you're solid gone, šta se događa ovde dalje, u ovoj zoni? Potpuno me baš briga. Nikakve veze nema, nikakvog uticaja na stabilnost. Ovde sam otišao u vrlo nestabilnu zonu, ali sam se sa pozitivne strane vratio, sa dobre strane vratio i sistem je stabilan, zato što sam ovde ušao u jedinični krug. To je sve uvod u pojam fazne margine. Ovde mi je fazna margina pozitivna, u onom prethodnom slučaju je fazna margina bila negativna. Ok, i to je to. Šta kaže? No change in the number of unstable poles. Dakle, solid gone. Vam je ceo sistem stabilan. E sad, ovo unstable poles, no change, malo vas buni zašto imate pol u nuli koji je granično stabilan. Međutim, ja sam taj pol zaobišao sa desne strane. Pa kad sam ga zaobišao sa desne strane, on se ne smatra u unstable poles, jer moja kontura ga nije uhvatila. Okay? Prema tome, neće biti, on je tretiran kao stabilan. Dakle, sa obilaznicom ja sam napravio da granično stabilan pol postane stabilan. I to vam je smisao obilaznice. Zato se te obilaznice uvode i sistem je stabilan. Dakle, ovo vam je Kent Lund primer, to sam od njega naučio, Kent Lundberg primer, dakle, koji je odličan po meni da vam pokaže da promena porast pojačanja može da utera sistem u stabilnost. Ok, to je to. Šta se događa s rasporedom polova? Evo je nula. Stabilan na minus 2, još manje toga, minus 2. Stabilan, stabilan, solidno, to smo završili. Četvorka. S plus 1 sa S 0,1 S minus 1. Ups, šta je ovo? Ovo je primjer iz jedne od dve knjige po kojoj Amerika uči, po kojoj studenti u Sjedinjenim američkim državama uče atomsko upravljanje. Toliko o tome da svaki nastavnik mora da ima udžbenik. Dakle, tamo postoji vrlo ograničen broj udžbenika po kojima se uče, ovo je Franklin and Powell. I ja sam učio po Franklin and Powell.
I sad Franklin Powell kaže sledeće, evo ga jedan divan primjer gde imate sistem koji ima jednu nulu koja je u levi polu ravni, koji ima jedan granično stabilan pol, to jest, i jedan nestabilan pol, ovo je nestabilan pol. I kako izgleda vaša cela priča, izgleda ovako, kako izgleda vaša funkcija prenosa. Jedan pol u nuli, super, granično stabilan, drugi pol, najsuper, nestabilan, i jedna nula u minus 1, to je to. Ovo mi je pol zero map from, iz ove Newtonove. Ok, Nikisto diagram, još jedna radost koju možete da imate. Šta je mene navjelo uopšte da ja ikada padne mi na pamet da vama pričam priču o Nikvistovom diagramu i da ja pišem rad iz Nikvistovog diagrama? Svaki put kada sam imao u praksi funkciju prenosa koja mene interesuje, ja sam dobijao upravo ovakve idiotske Nikvistove diagrame iz kojih ne mogu da zaključim ništa i onda moram da ih radim ručno. Dakle, ideja je bila, ajde da to na neki način automatizujem, da ne gubim vreme na trivialnosti i da jednom za uvek razumem šta se događa sa tim Nikvistovim kriterijumom i kada imam sistem koji je stabilan, koji je nestabilan. Ako je sistem koji, sa kojim radim, cene jednog evra, baš me briga, uključit ću ga, ako pukne, pukne, nema veze. Međutim, ako je mnogo skuplji sistem, tad nema baš mnogo smisla da rizikujete neku veliku nestabilnost. Dakle, Nikvistov diagram je potpuno neupotrebljiv. Uradite ovaj plot, ups, vidite da je primjer namešten. Ovaj primjer je sitna pokvarenost. Sistem je granično stabilan. Vama diagram krene na ovu stranu, tako, i šta smo uradili? Prošli smo kroz kritičnu tačku. Kad prođete kroz kritičnu tačku, pitam vas se, koje strane ste izobišli, sa leve ili sa desne? Da li ste se obrnuli krug ili ne? Pa ne znate, zato što ste prešli sami sebe preko glave. Onda ste išli gore i vratili ste se ovde. Ups! Šta je ovo? Ovo je neka promjena koja može da bude jedno, može da bude drugo, zavisi da li vam je tačka krstić malo ovde ili malo ovde. I u zavisnosti od toga imate prolaz. Šta se događa sa W4, dakle to je ovaj funkcija prenosa open loop, evo je funkcija prenosa open loop u ovom mom predloženom alternativi bode plota, evo je dvojka, dakle ako je ovo stabilno, do frekvencije koja je 10 na minus drugi, ona je naravno normalizowana, imate dobru povratnu spregu. Posle toga imate nešto što je kritično za stabilnost, ovde ste ušli u jedinični krug, kad ste ušli u jedinični krug, baš vas briga šta se događa dalje. Kaže promjena faze od 180 stepeni, tu, dobro, u redu. Zašto promjena faze od 180 stepeni, ajde da pogledamo funkciju prenosa. Dakle, šta imamo? Ovde imamo 1S, ovde imamo drugi S, ovde imamo 1S, i to bi prilike bilo to, ovo je pol nestaka. Ok, ajde vidimo sad šta je sa minus 1, to sa minus 1 je najvažnije. Pogledajte ovo minus 1 kako znamo. Počinje sa 2, jaka povratna sprega, onda ide zona koja je kritična za stabilnost, to ulaz u jedinični krug. Onda udarite u nulu. Svaki udarac u nulu kaže, ja imam nulu, 1 plus TLS, odnosno ja imam pol na imaginarnoj osi. Dakle, ja moj closed loop sistem je oscilator, ima pol na imaginarnoj osi. Ova tačka ovde vam je bar kauzalni kriterij. Vidite li vi to? Dakle, ovo je bar kauzalni kriterij. I onda posle toga kako se survala u nulu vaša funkcija prenosa, vaša rho minus 1 ide na 1. Šta se događa sa phi minus 1? Kaže minus 1 unstable pol, da smo ga stabilili sa. Uđenim šta je problem? Problem je kada vi prolazite, to je bypass ambiguity. Šta je bypass ambiguity? Niste ispunili uslove teoreme o priraštaju argumenta. Ta teorema kaže nema nula, nema polova na konturi. Pol na konturi, to je ono što smo rešavali u bilaznicama. Nula na konturi vam je pol closed loop funkcije prenosa. Ne možete da kažete šta ste uradili sa polovima. Jer vi, u zavisnosti od toga, da li vam je numerička greška da je malo na ovu stranu ili malo na ovu stranu, imate promenu faze ili minus pi ili plus pi. I zbog toga, kada prolazite, kada gazite preko kritične tačke, prvo, ako ste mnogo blizu kritične tačke, nemojte da se igrate sa tim sistemom, to je jako blisko sistemu koji je nestabilan, sistem koji je oscilator. A ako baš prolazi vaš model kroz tu tačku, nemojte dalje da ga razmatrate, napravite bolji regulator, nemojte da gubite vreme na to, to neće biti ništa dobro, to je jako blisko oscilatoru. Konkretno, zavisi sa koje strane obilazite, da li ste dodali ili niste dodali nestabilni pol. I sad šta ćemo da uradimo? Kaže ovako, closed loop, onda stability bounder, kao što sam rekao, imate polove na imaginarnoj osi. Svaki put, kada vi prolazite kroz kritičnu tačku, imate par polova na imaginarnoj osi.
stavite ovdje 1-2 i imate jednu nulu reakciju. Sljedeći korak, povećam pojačanje. Povećam pojačanje i stavim 2. Ovaj 4A je 2 puta veće pojačanje. Isputujem Nyquistov dijagram i opet me obraduje Nyquist. Dakle, Nyquist je mene uvek beskrajno radovao sa potpuno neupotrebljivim slikama koje su mi računari davali. I zbog toga je nastao ovaj rad i zbog toga sam vam ovo ubacio u predavanja da jednom za uvek završimo sa tim Nyquistom iz 32. godine. Evo sad će da bude koliko? Sad će bude 90 godina Nyquista i još uvek se mučimo sa dijagramima koji izgledaju ovako. Kako je dijagram? Ovako. Šta se nalazi sa obuhvatom? Hop, ja pogledam ovako. Hop, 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 hop. Ja sam sada u klokve stranu prošao jednu, je li tako? Pardon, prošao sam pola klokve sa. Popeo se gore. Vratio se nazad, ja sam prošao pola clockwise-a. Šta je bilo sa unstable stvarima? Dakle, ja sam clockwise prošao jednom, prema tome ja sam dodao jedan unstable, minus, pardon, sklonio jedan clockwise, jeste, skinuo sam jedan unstable pol. Dakle, skidam jedan unstable pol, sam pogodio stranu, dakle, počeo sam ovde, otako, Jeste, i onda sam se vratio dalje, dakle, to je to, jeste. Dakle, skidam jedan unstable pol, skidam jedan unstable pol, i šta se događa? Događa se pol zero map, evo ga ovde na minusu, evo ga ovde na minusu, ja sam uspio da stabilišem sistem povećavanjem pojačanja. Još nešto sam htio da vidim ovde, da ne ostane nedorečeno, dakle, šta je bilo? Clockwise, vrtim se, obuhvatim polom, hop. Hop, vratim se na pola. Hop, hop, obiđem ga jednom. Dakle, ukupno obišao sam jednom u clockwise stranu i to je ono što će mi dati promenu broja pola. Okay. To je to. I šta imamo dalje? To je stable. Sljedeća stvar je 4B. Šta će bude sa 4B? Neće biti dvojka, nego će biti jedna polovina. Smanjio sam pojačanje. Nyquistov dijagram, ups, ovaj Nyquistov dijagram kaže konačno nešto. A on kaže da ne obuhvata ni na koji način ovu kritičnu tačku. Dakle, tu se nešto događa, neka kriva postoji. Kakva je ta kriva, Bog sveti zna ove linije šta znače, ali je poenta da ni na koji način se ne približava ovoj kritičnoj tački. Ja, od mene se očekivalo da stabilišem ovaj sistem, pošto ga slabo je vajda da ću ga stabilisati sa ovim dijagramom, najverovatnije neću imati problem u broju pola. Šta se zapravo događa? Hop, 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 hop. Šta se uradio? Ništa. Hop, hop. U direktnom smeru sam obišao jednom, tako, i vratimo se nazad, vratimo se nazad. Još jednom. Šta ovo kaže, ako ja nisam nešto pobrkao ovde, dodajem još jedan unstable pol. Šta će to da bude? To će da bude polozirom map, evo, jedan nestabilan, drugi nestabilan pol. Dakle, closed loop, unstable. Od čega smo počeli? Sa jednim granično stabilnim, sa jednim nestabilnim polom, sa čim smo završili? Sa dva nestabilna pola. To. Peti primer, e sad ja više ne znam šta znači taj peti primer, već sam se pogubio od tre gomile primera. Pola, s plus 1, s s na treći. S na treći, tri pola ovde, u minus 1, dvostruka 0, dijagram, kao da se već vidio ovo, evo ga, ups, evo ga, granično stabilno. Dakle, granično stabilno slučaj, sledeći korak će da bude, on kaže plus 2 unstable pols, zašto kaže numerička greška, on mi je rekla taj posao, taj odgovor mi dao numerička greška. Ok, kako ste obišli kritičnu tačku? Close loops, onda stability boundary. Jedan pol, jedan pol. Pol zero map, evo ih polovi, gde se nalaze, e sad, jedna količina pol, a, pardon, to je peta pola, koja je bila petica. Šta je peta? 0,6, povećao sam pojačanje. Pol zero map isti, Nyquistov dijagram jednako ne upotrebljiv. Šta se događa s ovim? Ovo je pola prolaza. Vratim, ništa, nisam obišao, nijedno. Šta će da se desi? No change in the number of unstable poles, kao što sam rekao. Šta vam to kaže? Phi minus 1. Optimalizovan ugao iz koga sam video tačku na plavoj debeloj liniji. Šta kaže pol zero map?
pol zero map kaže, pazite, S na treći je tretiran kao stabilan pol, jer smo napravili obilaznicu. Gde se vidi ta obilaznica? Ovo je obilaznica. Ona je mala obilaznica oko korijenog početka, odnosno oko pozitivnog dela korijenog početka. Vam je, pošto je S na treći, prvi, drugi, treći, to vam je ovo. Dakle, obilaznica vam se preslikala u ovaj deo krive. I to je ono što biste morali ručno da doradite na ovom dijagramu. Dakle, vi ste počeli negde ovde, pa ste se vrtali, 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 vrtali do nečeg vrlo pozitivnog i onda ste se vratili na mesto. Vodite računa da mi je ovo 10 na 12, a ovo mi je 10 na 17, dakle to mi je 10 na 5 puta više. Vrlo intuitivno, vrlo jasno, vrlo razumljivo, ovo mi se krajnje čini da je jasno što se tuđe sa ovom. Dakle, 5A06, nema promjene unstable poles, evo ga, dva pola stabilna, treći pol stabilna, sve vreme. To je bilo 0,6. 0,4 smanjio sam pojačanje. Šta će da se desi kad smanjim pojačanje? Opet dobijem identično, no neupotrebljiv. Izvinjavam se. Ovi verovatno niste videli da se meni ugasio monitor, ali je i dalje išlo snimanje. Evo ga, sad upalje. Dakle, opet identično neupotrebljiv nikakav plot. Šta se događa sa obuhvatima? Ups, ovde smo nešto obuhvatili. Evo ga, obuhvaćen jednom i onda ćemo posle da obuhvatimo još jednom lokoj stranu. I šta se događa? Plus 2 unstable poles. Dakle, to je to. Završeno, dodate 2 nestabilna pola. I ceo sistem je, kad uzmete PZMAP, PZMAP, plus 2 unstable. Conclusion, evo, konačno dođu smo do toga. Dakle, u pitanju je moj predlog koji sam ja prezentao tu na konferenciji za alternativnu vizualizaciju Nikastrog plota pogađa samo magnitude, to je amplituda od polar plota, not phase, topological properties kept, što je ključno, zato što je Nikastrog kriterijum topološki, compression function rho of r, nekoliko je ponuđeno, and the family of compression functions, close contour mapped into close contour, dakle to je u redu, to je suština bila cela priča, problems with imaginary axis poles removed, obilaznica, to je standardna stvar, the plot confined into a finite space, e, ovo je jedina stvar koja je nova. Range of the amplitude plot reduced, confined, dakle konačno, konačan prostor je spakovan, a program that counts encirclements, dakle to je koliko je delta faze of unstable poles, three zones of loop gain identified, dakle, zona kada vam je closed loop za tracking sistem dobra, zona kada je kritična stabilnost i date su i zona kada ste ušli u jedinični klub, kada je bilo koga baš briga šta se događa sa vašom funkcijom prenosa. I onda idu brojni primjeri. I ova prezentacija je postavljena na Zenodu. Zašto sam to napisao? Zato što u prezentaciji ima više nego što ima u radu. Dakle, ovo je bila prezentacija. Osim prezentacije postoji i rad. Vi znate već kako to može da se skine, ovdje su malo tanje i manje popisane neke stvari i to je to. Kako je nastao rad? Direktna posledica potrebe da se to isprede na neki način i da meni to bude jasno. Ako vi mislite da mi predavanje pravimo za vas, pogrešili ste. Mi pravimo predavanje da nama bude jasno, bar neki od vas. Ok, kids, sada pauza da ja pripremim tablu i sve ostalo, dakle, pauza. Hello, čujemo se. Teče vreme, dobro. E, moram da se vratimo na nastav. Moram nešto da popravim, pošto nešto mi je, dok sam pričao, bilo sumnjivo i sa pravom je bilo sumnjivo. Dakle, što je bilo četvorka? Četvorka je bio ovaj sistem i on je bio granično stabilan. I što je bilo sumnjivo meni, dakle, clockwise, contra-clockwise, obuhvati, zašto, kako, šta? Čekaj, polako. Dakle, izgledalo je kao da ono dodaje jedan pol koji je nestabilan, umjesto da oduzima. I to mi je ostalo u podsvesti dok sam pričao, nisam htio da ulazim u priču. Ajde da završimo priču do kraja. Pogledajte gde počinje ovaj diagram. Uvek mi nekako pretpostavimo to nešto počinje odavde. Međutim, happen to be. Stavite da s jednako 0. S je 0, ovde ostane 1. S je 0, ups, ovde nastane problem. A ovde ostane minus 1. Dakle, kako vam se ovo ponaša za malo s? Ponaša se kao minus 1 kroz s. Gde će to da počne? To će da počne ovde. Dakle, ovde vam se minus 1 sa s preslikava. Dakle, to je jako velika funkcija prenosa, ali je sa negativne strane. I evo je ovde. To je to.
Aj sad, šta se događa dalje? Događa se dalje to, dakle, samo polako mi se, dakle, ova jedinica pojede ovo S za DC, ova minus jedinica pojede ovo S i ostane samo minus 1 s S. Gde počinje S, ono je počinjalo ovde. Gde počinje minus 1 s S, počinje ovde i tera na ovu stranu. Dakle, ova tačka ovde, minus 2 je početak. I onda, ono što sam vam pogrešno rekao, je šta je sa obilascima? Da li su clockwise ili kontraclockwise? Pogledajte, ovde smo počeli, nismo ovde počeli, ovde završavamo funkciju prenosa. To mi je bila greška i nisam to lepo ispričao. Dakle, počeli smo ovde, hop, hop, vratili smo se na ovu stranu. I šta je ovo? Ovo je jedan poluobilazak. Koliko je taj poluobilazak? Taj poluobilazak je išao u clockwise stranu i sad ovde smo se vratili, ništa. I sada obilazimo i obilazimo kao u kontraklokvajs stranu. I sad nastavljamo, kontraklokvajs, jedan pun obilazak, hop, išli smo ovde, ups, doradili smo više, vratili smo se nazad. Dakle, vi ste u kontraklokvajs stranu napravili jedan obilazak. Do čega to dovodi? Dovodi do toga da vam se fi minus 1 menja od minus 180 stepeni do nula na onom tamno plavom delu, i imate minus 11 nego pol. To je nisam lepo ispričao prošli put, a gde je bila greška? Greška je bila u tome što je trebalo da počnemo pričati ovako. Dakle, nisam posvetio pažnju tome, zato sam ovde to correct that i evo, odavde počinje crtanje krive. Dakle, uvek morate da budete oprezni kod Nyquista, to vam je formalna stvar, to vam je kompleksna analiza, nešto sa čime mi human beings nismo familiarni. Mnogo dobra stvar, diferencijalna geometrija, mnogo dobra stvar, to što je Bernard Riemann uradio je po meni potpuno genijalno, ali sad šta da radite? Tako to ide, morate malo da se naviknete, da razmišljate o tome, da pažljivije gledate ovakve stvari. Ok, ovo će biti dosta važno za nastavak naše priče, a nastavak naše priče se bavi ovom tačkom ovde. A ta tačka je ulazak vaše funkcije prenosa u polarnom plotu u jedinični krug, odnosno fazna magija. I ova kompresija o kojoj sam vam pričao je potpuno ista, održava da će istu faznu marginu kao i običan Nyquistov plot. Jedina razlika je što sa ovom kompresijom koju sam vam ja predložio, vi vidite kolika je fazna margina. U onim Nyquistovim plotovima kakve ste imali poput ovoga, ajde čik vidite ovde kolika je fazna margina. Toliko. Ja se sada vraćam na... Dobre, nadam se sam ovo snimio, pravimo pauzu. Ok, teče vreme, nastavljamo dalje. Dakle, popravili smo sve što smo pogrešili, dakle, raščišćene su sve stvari i evo nas. Dakle, šta je ovde nacrtano? Ovde je nacrtano, ajde to da zovemo Nyquistova ravna, mada nikad se tako nije zvalo, ali mi možemo da ga krstimo tako, da ga registrujemo po tim imenom. I šta je tu? Tu imate plot po vašoj konturi, a kako je izgledala ta vaša kontura, to se sjećate, evo ovako, ja ću ovo da obrišem kasnije. Ovako, ovako. Kontura koja je obuhvatala celu desnu kompleksnu poluravnu. Ovde, po ovom delu konture, nije bilo nikakvog priraštaja argumenta. Prema tome, ono što je bilo meni važno, to je bilo samo j omega os. Ovo ovde je komplement, pa uradi istu stvar, conjugate, nije komplement, nego conjugate. I taj conjugate vam uradi istu stvar koju vam uradilo ovo sa fazom. Dakle, ako ste prirasli 180 ovde, onda ćete da još 180 prirastate. Dakle, po fazi, ništa važno. I znaš šta je bio problem? Sjećate se primere koje sam vam davao, te primere sam vam davao on purpose. Oni su bili ciljani primeri, zato što imaju veze sa onim što mi radimo. I kaže ovako, imam neko veliko pojačanje. Zašto mi je potrebno veliko pojačanje? Zato što imam closed loop transfer function. Closed loop transfer function je H od S, koja je jednaka T od S sa 1 plus T od S. Ovo mi je najvažniji način u celoj automatici, ja mislim. Dakle, to je closed loop transfer function. Ja hoću da taj closed loop transfer function bude tracking function. Moj ideal je da je H ideal ove S jednako 1. Da bih to imao, meni T od S treba da teži beskonačnosti. Vi naravno, da, naravno, idealna stvar, operacijni pojačavac, stavim beskonačno pojačanje, aha, ali zbog toga što taj pojačavač ima nekakvu frekvencijsku karakteristiku, to može da zaostavi. I ta frekvencijska karakteristika daje problem. Dakle, obično počnete ovde i vama po Hilbertovim
vezama po Hilbertovoj transformaciji. Postoji veza između amplitudske i fazne karakteristike, što ne mogu da vam ja predajem, nije da ne bih, ali ne mogu da stignem, već i ovako ne stižem. I to ide na neki način, dakle, krene na ovu stranu, videli ste da sve, skoro svi primjeri izgledaju tako. I ako imate nestabilan diagram, vi se, nestabilan sistem, vi se ukucavate na ovaj način, dakle, to je crveni, nestabilan sistem. A recimo, ako imate stabilan sistem, to je stabilan sistem, krene ovako, hop, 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 i ovde uđe negde u jedinični krug. Kad uđete u jedinični krug, ako imate da vam je modulo T od S stalno manji od 1, dakle modulo T od S stalno manji od 1, vi ne možete da ugrozite stabilnost. Međutim, šta je problem? Sjetite se onih Denov-Middlebrook aproksimacija. Kad je modulo T od S manji od 1, kao da nemate negativnu povratnu spregu. Dakle, vrlo približno kao da ste ovo uzeli iz... Vrlo približno ste ovo prekinuli. Drugo, upotrebio sam opet pogrešno usađen u mozak termin negativna povratna sprega. Jedino što je negativno je ovaj minus ulaz ovde. Dakle, negativno pozitivno, zaboravite na te pojmove kod kompleksnih brojeva. Negativno je manje od nula. Manje veće, zaboravite kod kompleksnih brojeva. A sve šta je problem? Problem je u tome što vi nećete da zatvorite povratnu spregu ovako. Vi vidite što, ok, pa šta? Što je to tako? A ovde će da bude suma i ovde dajem x na plus, to je ono što hoću da procesiram. Dakle, to mi je referenca šta hoću da ostvarim na izlazu. Ovo T od S mi je client transfer function. Dakle, taj uređaj koji treba da mi obezbedi da mi na izlazu sa velikom... Zamislite slona koga okrećete u cirkusu na postolju pomoću jednog potenciometra. Ne možete slona rukom da okrenete, treba vam servo sistem. Prenosna karakteristika tog servosistema je ovo ovde. Međutim, njega morate da kompenzujete i ta kompenzacija je ovo G od S. Tu G od S se još zove kompenzator i njegova funkcija je da vam promeni frekvencijsku karakteristiku tako da sistem ima dynamic behavior, da bude stabilan, at least da bude stabilan, ali ukupno da ima dynamic behavior kakvi vi hoćete, as you wish. Ok, dakle, ovde će vam izlaziti vaš Y signal, a mi ćemo taj y signal malo da vratimo ovde i to da ga vratimo na minus ulaz sa birača, tako kaže uobičajeno automatičarsko označavanje. I ono čime ćemo se mi baviti skoro do kraja ovog predmeta jeste kako da napravimo G od S da dobijemo željeno ponašanje. A to željeno ponašanje je za početak da sistem bude stabilan. Ok, da sistem bude stabilan, ovako nešto crveno nema šanse da bude. Ovako plavo može da bude. Ok, i sad Sad, ljubičasto, kaže ovako, ja počnem s ovim crvenim i kažem, ok, ovde imam veliko pojačanje, ne treba ništa da menjam. Što bi bilo šta menjao, nema nikakve potrebe, zato što imam veliko pojačanje, dobra mi povratna sprega. Ovde, ovde već postaje vruć. Približavam se obilaženju kritične tačke sa pogrešne strane. Dakle, ono što je Barkhausen rekao, manje ili, Barkhausen, nije to Barkhausen, nego pogrešne generalizacije, su rekle manje ili veće od minus 1 plus 1 nula, poenta je da li obuhvata ili ne obuhvata kritičnu tačku. Gde je ta kritična tačka? Evo gde je za narandžastim ovde, evo je kritična tačka. Dakle, ja treba da izobličim, da promenim frekvencijsku karakteristiku i ovo G od S radi tačno to. On izobličava frekvencijsku karakteristiku kako biste vi ušli u jedinični krug ovako. I to je to. Vi ste naravno sve vreme mogli da napravite kružno pojačanje u jediničnom krugu, međutim u toku kružnog pojačanja nema. Šta je naše sledeće pitanje? Ok, gde ja treba da uđem u jedinični krug? Šta ja znam? Ja znam da kad gazim po ovoj kritičnoj tački, imam polove na imaginarnoj osi. Dakle, ako ja sa mojom prenosnom karakteristikom za neku frekvenciju prolazim ovde, dakle, ako imam nekakvu funkciju, čekajte polako, sad moram da izmislim neku novu zelenu boju, zelena boja neka bude zelena boja ovako, ovako, i neka ovako se kreće, to znači da closed loop transfer function, dakle to će biti vaše H od S, dakle ima polove ovde i ovde. Ako se ovo dole nalazi na jednoj omega C. Ne sad prvo šta je omega C, ovo će biti plus J omega C, ovde će biti J omega, ja ovo ne volim da pišem kao J, ali nema veze, svi pišu tako, ovo je sigma, ovo je minus J omega C. Šta je omega C? Omega C je crossover frequency. Crossover frequency vam je frekvencija gde vaš bodle plot
vaše open loop funkcije prenosa, čekajte samo da izaberem ovo, dakle, modulo t od j omega c je jednako 1. I ovo vam je definicija omega c, a to vam je crossover frequency. I taj crossover frequency ima jako puno značenja. Prvo značenje je, at crossover frequency vi određujete stabilnost. Da li ste vi obišli, kada se spuštate, ako vam je monotono opadajuća vaša funkcija prenosa, kad to crossover frequency zavisi da li ste obišli u tačku od ozgo ili od ozgo. Dakle, da li ste stabilni, da li ste nestabilni. S druge strane, vaš crossover frequency vam je frekvencija koja vam govori o brzini vašeg sistema. Dakle, o propusnom opsegu vašeg closed loop sistema. Jer vaš closed loop sistem, ovo je ovde, odnosno ovo je ovde, ima tracking koji je dobar, ima propusni opseg do crossover frequency. Posle toga, kao da nema nikakve povratne streke. Dakle, taj crossover frequency je jako važan pojam. Njega moramo da raščistimo sada. Dakle, crossover frequency se događa na jediničnom krugu. Dakle, za crveni je ovde omega c. Dakle, vaša funkcija prenosa ima modulo 1 za omega c. Koju još boju imamo? Imamo plavu boju. Evo je plava boja, da li je ista nijansa, ne znam. Ovde će biti omega c. I imamo ljubičastu boju koja ima svoje omega c. Evo je ovde, omega c. Šta je meni važno? Meni je važno da ne budem, da ne kačim ovu kritičnu tačku, jer apsolutno ne želim da dobijem oscilator. Ok. Da ne bih kačio tu tačku, ako je zaobiđem sa gornje strane, I'm solid gone. Ja imam problem. Zašto imam problem? Imam problem zato što mi je sistem nestabilan. Dakle, moram da zaobiđem sa donje strane. Ok. A da li ja želim da prođem pored te tačke, sad ja više boja nemam ovde, pored te tačke, pored te tačke, pored te tačke, sajam. Dakle, pored te tačke da prođemo ovako. Ne, ne želim. Ili, čekajte, ovako. Hop, ovako. Dakle, malo ispod. Ne, zato što ću biti jako blizu nestabilnosti i najmanji poremećaj koji imam u sistemu što se događa, neko je zašafio malo različitu komponentu, temperaturna varijacija i koje što drugo, će da naprave da sistem postane nestabilan. Dakle, vi morate da se na neki način odaljite od te kritične tačke. I sad moram opet da vam ispričam malo automatike, gde se niz nas ne slaže, a tu se slažem sa Tomom Šekarom, koji to priča, on mi je pričao o pojmu margina stabilnosti, koji je divan, samo nije izračunljiv. Evo ovako, imate vašu funkciju prenosa, imate vaš jedinični krug, ovo je jedinični krug, ok? Ovde će vam biti imaginarni deo t od s na vašoj konturi, ovde će biti realni deo t od s na vašoj konturi, a ta kontura vam dominantno obuhvata j od omega osu. I sad ovde je tačka minus 1, ovde je plus 1, ovde je minus 1, ovde je plus 1. Super. I sad kaže ovako, ja imam nekakvu funkciju prenosa, koju kad uzmem i isplotujem open loop, izgleda ovako, počne negde ovde na nekom velikom pojačanju, to je naravno wishful thinking, nema ništa od toga, ide ovako, stabilno je, i recimo ide ovako, neka bude treći red, i treći red se zakucava ovde. I to je to. I šta imate? Kaže ovako. Meni je bitno da definišem pojmove rastojanja od kritične tačke. Ovo ovde je kritična tačka. E sad, jedno rastojanje je ovo ovde, i to je phi m, što će reći margina faze. I to će jedino biti meni bitno. Margina faze. Ili phase. Znači. A šta još imamo? Imamo rastojanje odavde do ovog. Šta će to da bude? To će biti margina amplitude. Dakle, amplitude znači. Dakle, margina amplitude. Amplitude. Odnosno, ja počeo da pišem engleski ćirilicu. Dakle, ako mislite da ja brkam srpski i engleski tako što ubacujem engleski u srpski, to je tačno, ali ima i obrnuta verzija. Dakle, to je amplitude. Znači.
I on se gotovo nikad ne koristi. Ja ga obrad nikad nisam koristio, ni zašto mi nije bilo upotrebljio ta amplitudna mreža. A pravi teoretičari kažu, postoji treće, a to je najkraće rastojanje od kritične tačke, a to je ovo. Dakle, najkraće rastojanje koje se jezivo teško računa i oni to zovu stability match. Stability match. Odnosno, margina stabilnosti. Ta margina stabilnosti, najkraće rastojanje od vaše kritične tačke do Nyquistovog plota je next to neizračunljivo. Ja numerički njega mogu da izračunam, to nije big deal. Međutim, ne vidim šta će. Ono što je meni potrebno jeste da znam pod kojim uglom moram da priđem, pod kojom fazom da ginem, da uđem u jedinični krug. I to je ključno pitanje sada. E sad, kako ćemo da odgovorimo na to pitanje? Odgovor na to pitanje kaže sledeće. Uzmem i razmatram dva slučaja. Jedan slučaj je, evo i tu ću da stanem, sa ovim predavanjem. Dakle, slučaj 1 je slučaj 1. Imam da je t od s jednako 1 kroz s. Ili, hoćete neki opšti slučaj, neka bude omega c kroz s. Omega c, to je crossover frequency kroz s. Kako izgleda u tom slučaju vaš Nyquistov diagram? Hajde da ovo opišem. Ovo mi više ne treba. Obrišem i else. Kako izgleda u tom slučaju? Slučaj 1. Hop. Hop. Dakle, realni deo t od s, imaginarni deo t od s. I ovde imam moj jedinični krug, koji se nadam da ću uspešnije nacrtati nego do sada. Dobro, relativno podnošljivo. 1 minus 1, 1 minus 1. Ok. T od s je omega c kroz s. Može, uzmem i nacrtam to. Kako izgleda? Dakle, ono što ja crtam, a obično se ne vidi, to je ovaj deo ovde. Ovo je ostatak krive. Kolika je vaša fazna margina? Evo vam ga ovde. Phi m je jednako pi pola, što je jednako 90 stepeni. To je fazna margina. Ovo je jedan jako divan kompenzator koji ja najviše volim, zato što kad pod milim bogom ne znam šta da uradim, ja uzmem pa srežem dominantnim polom vašu funkciju prenosa. Stavim ovde g od s, koji mi pojede svu dinamiku t od s, dakle dovoljno spor da mi sve ove polove baci dole ispod u jedinični krug, i onda mi g od s diktira da imam otprilike ovakav ocjen. To je stabilno. Hvala, doviđenja. Ako je posao jednokratan i ako vas uopšte ne zanima da cedite suvu drenovinu, podnosite neoptimalnu regulaciju, sve ok. To je jedan primer. I postoji drugi primer, a taj drugi primer izgleda ovako. 2, t od s, neka bude 1 sa 1 plus, šta će bude s sa omega p na kvadrat. Šta tada imam? Tada imam problem što da, nisam napisao crvenim flomasterom, da mi je ovde omega c. Ok. Šta imam sa 1 plus s sa omega p na kvadrat? Pa pogledajte šta će bude sa t od s u tom slučaju. Dakle, kada vam je s jednako j omega p, onda će ovde da bude minus 1 i vaše t od s odleti u beskonačnost. Dakle, ja imam po beskonačnosti. Meni zapravo ne treba to. Meni treba da mi closed loop transfer function u tom trenutku bude, da mi closed loop transfer function, dakle, ne treba mi ovo, već mi treba neko t od s koji će da mi obezbedi da je h od s, ovo nije bilo spremljeno napred, izgleda na ovaj način. Zašto? Zato što će mi ovde, kad stavim da je s jednako j omega p, kada je s jednako j omega p, ovo će da postane minus 1 i vama h od s eksplodira. Dakle, šta će da se desi u tom slučaju? U tom slučaju, to će biti plavi slučaj, vi ćete imati nekakvu funkciju koja recimo krene odavde, šta god bilo, još ćemo malo da se vratimo na to, na sledećem času i gazi preko ove kritične tačke.
Kad bi vi sada gazite preko kritične tačke koje se obično narandžastom bojom označava. Evo je. Kritična tačka. I ono što je ostalo, da li je ovo HO10 ili ovo TO10, moramo to sada da raščistimo ili ćemo to da ostavimo za sljedeći čas i da vidimo šta je omega C. Omega C će u ovom slučaju biti kada je HO10, to će biti omega T, ali moramo da vidimo šta je u tom slučaju TO10. Dakle, ovaj primjer koji sam sada improvizovao ću da raščistim na sljedećem času. Vraćamo se za neko kratko vreme na ovaj primjer. Klik. Šta kaže vreme? Vreme kaže da sam ga probio čestito. Dobre, to je to. Očekujem.